Meni je žao što Boško nije tu, jer znam koliko bi se i on radovao, ali glede ništa manje zadovoljstvo i ukoliko bi trebalo da postoji neka specijalna edicija Barbike, ali rock'n'roll Barbike, onda bi to izgledalo. Pa da, ali to je to. Nevena, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala puno. I gledaj sad, automatski nekako ide pitanje kad si stigla i koliko si ovde? Da, pa to je kod mene uvek tako. Tu sam, da, kod vas malo ranije, zato što još uvek i nova pesma i to što pripremam nije izašlo, ali eto, na Boškov nagovor, može i pre i posle nove pesme, tako da, eto, sa zadovoljstvom uvek kod vas. Ja sam stvarno jako srećna i znam da i gledaoci jesu, ali sad me vraćaš na jedan period mog života, kad se sećam kad sam postala mama sa prvim detetom i kad sam žarko želela da ništa ne pustim. Da hendlujem sve. Jesi u tom fazonu? Pa jesu. Baš u tom fazonu. Znači ne spavaš? Pa da, to je negde... Ali sa srećom je da nisam nikada ni bila neka spavalica, tako da je sve nekako prirodno došlo. Dobro. Volim da držim sve stvari u svojim rukama. Ne znam koliko je to uvek dobro. U poslu baš i nije dobro. Mislim da je to prosto nemoguće, ali neću sada ti pričam sve svoje probleme. Prosto glupo je da ovaj razgovor postane potpuno privatan ili da pričamo o meni. To je tek pogrešno. Hoću da te pitam, sad svi, to su obavezne stvari. Udala si za pilota i preselila u Crnu Goru. I automatski, znači ti si ovde i kad radiš, onda si ovde, jel? Pa mi smo konstantno na nekoj relaciji. Pa dobro, lako je. On je pilot, pa onda Zuzu. Ni tamo, ni ovde, tako da, da. To dosta komplikuje situaciju. Pa iskreno, meni ne. Meni je nekako lepše, da, kada nemam posla, da sam u nekoj mirnijoj sredini. Apsolutno. Ja dolazim... Pa ne iz mirnije sredine, ali manje sredine. Manje sredine, pa da. Tako da meni prija ta kombinacija i zbog mog posla je nekako prirodnije. Pa gle, sama ideja da nisi sad si nešto od tačke A do tačke B, to je već najveći luksus. Više vremena gubim u gradu. Iskreno, kada sam tu od tačke A do tačke B, mnogo više vremena nego promeniti. Idealna stvar je biti na moru. Pa jest. Gde je devojka? Kod kuće. Kod kuće, da. To kad kažeš kod kuće sa tebelo gledam. Ona je u Crnoj Gori, jel? Ne, ovde. Ovde, da. Dobro, da ne pričamo toliko, jer sad preći ćeš i ja sam očigledno baš inspirisana, dugo nismo pričale, ali vidi ova scena i sve ovo što ste radili je super. Sad čim ćete da grunete? Hoćemo li kraj? Eto, ta pesma koju nisam specijalno ispromovisala bila je na Skalama ovogodišnjim, u revijalnom delu. Ja sam davno, 2009. godine, nastupala na Skalama i sa zadovoljstvom sam se vratila, eto, revijalno. Tada sam i pobedila u večeri Nove zvezde. Tako da mi je drago da se možda, eto, vraćaju festivali i da će to možda biti kao nekada. I evo, ova pesma je bila na tom festivalu, tako da možemo sa tim da... Ok, znači idemo na Skale, kaže Griša da počnemo od kraja. Može. Ajde. Tebi sam ja U ovo srce moje Donesi mir Oteraj strah Priznaću greh Dok nije laž Pokrila tragove sve U tvojoj koži nekad bila sam znak Činjem da gubim dah, puta me mrak, otkada nema te. Da li glumiš kad kažeš sa nama je kraj, i stvarno ne voliš me, da je kraj. Glumiš li ponovo, ako pustiš, Saš nek pogodi srce to olovo Da li je kraj ili glumiš me
Gle, ovacije, hoćeš da sednemo? Ne, ajde još malo, ajde samo još malo, samo da iskoristimo scenu, pa ćemo da sednemo, pa ćemo onda pesmu za kraj. Znači imamo puno planova, samo moram da ti pitam ovako, kad te vidim na sceni i znam da je bilo učešće, ali imaš i dalje ideju o pesmi za Euroviziju? Pa ja uvek imam ideju. Pa ja bih voljela, da. Pa ja iskreno 3 puta sam nastupala, 2 puta solo, jednom jako uspešno kao dete. Dete, pa da. Da, 2007. godine i to mi je negde početak svega, mogu reći. Za mene, ja volim tu evrovizijsku scenu, sve ono što ona nosi, te obaveze, tu odgovornost, taj adrenalin, sve to što je evrovizijska scena, tako da ako budem imala u nekom trenutku neku baš odgovarajuću pesmu koju verujem, zašto da ne? Okej. Ja sam skoro i zaboravila koliko je sad ovo i dobro i moćno. I prva je Jelena krenula sa aplauz na otvorene sceni. Mi smo zajedno bile na Euroviziji 2013. Ne, moguće. Pa da, Jelena i Boško su bili da... Svake godine. Pa, malte ne. Tako da, kod nas u ekipi samo ja nisam bila i Griša. Mirko! Desi se, omakne se i najboljima. Dobro. Nevena, ako budeš išla, molim te nas troje da povedeš. Pa morate vi, makar jednu. Da ozbiljimo temu i da vratimo na ono čemu bih voljela da pričamo. Juče ja zovem Jelenu i kažem, e, ajde, nismo dugo nešto od Vlade Divljana. Kaže, nemoj, to će Nevena sutra da pokide. Ali imate to na repertoaru? Imamo, da. Ajmo jednu Vladu, odakle ti to? Pa... Pa sad već par godina u jednoj emisiji trebalo je obraditi neku studio, neku pesmu i onda smo gledali ko je izvođač i to je balada koju ja mogu slobodno da kažem najviše volim i trebalo je obraditi na svoj način, da to je ipak jedna legendarna pesma od legendarnog izvođača i kantautora, tako da divan tekst, divna atmosfera i nadam se da ćemo uspeti delić da... Hoćeš sigurno. Eto, danas je tako poklopilo. Nevena, odnesi me, ili tako? Odnesi me, tako je. Ajde, onda ćemo da sedemo. Ja čekala sam neki novi dan i čekala sam neku toplu noć. Čekala sam proleće da me odnese. I čekala sam da sa neba padneš ti i baš na tome mestu budem ja. Čekala sam ko zna šta da me odnese. Odnesi me, ponesi me, povedi me. Odnesi me, ponesi me, povedi me. Tek neko tamo čuo je tvoj glas i ulice su zasjele na čas i predavno se stvorio se ti. Svečano je bilo tako sve, ulice su sad već blistale i kao da su rekle zašto ne, sad me budi. Aj sad da se sastavimo posle ovoga. Dođi da sednemo na kratko. Dobar dan, došla nam je sledeća gošća. Pozvaćemo je da sedne se nama malo kasnije. Moram da ti pitam. Prošli put kad smo se čule kroz prozor, trčala si i maraton, polumaraton. Da.
Ja, bliži se i drugi sad. Mikrofon je za pevanje, tako da mislim da imaš bubicu. Ne. Nismo uspeli zbog ove divne haljine da stavimo bubicu. Bliži se i drugi polumaraton. Pa sad ne znam da li ću ponovo... Vidi, znaš kako te gledam. Ne znam da li ću ponovo jer nisam baš po kilaži spremna za to. Kilaža je ispod. Pa malo je u minusu, iskreno da budem od svih obaveza i jurnjeve. Tako da ja volim da sam baš u punoj snazi kada... Ako je u pitanju, to je bio u stvari prvi moj polumaraton. Inače, moja sestra starija je... potpuno, mogu slobodno da kažem, fanatika kad je trčanje u pitanju i negde sam uz nju zavolela i ja i bilo je bukvalno par treninga, samo pripreme za taj polumaraton, ali sam, to nije baš pohvalno, ali sam uspela. Par treninga pripreme i samo me podsjeti, molim te, zaboravila sam u tom trenutku dete je imalo koliko? Pa to je bilo, ja mislim, da li u maju? Da, u maju je, pa koliko... Ni godinu dana. To ti kažeš. 7-8 mjeseci. Dakle, ti sama sebi namećeš ozbiljan tempo. To je ono što stoji. I sad, šta čekamo? Ono što znamo i što je super, a to je da si se okrenula 80-im i da ti to tako dobro stoji. Ovo što smo čuli i ovaj kraj je nekako lepa, velika, festivalska pesma. Ali pre toga smo imali taj disco vrisko i to ti nekako baš dobro paše. Je li to nastavak? Pa, jeste. Dobro. Ne mogu da kažem. Ali ne skroz. Da, ne skroz, da. Volela bih te, mislim, 80-te su jako, jako bogate. I kada govorimo o našoj domaćoj muzici, a pogotovo stranoj, tako da volela bih da u svakoj pesmi kojoj narodno budem snimala, da uvek ima neke elemente 80-ih. Jedna će biti potpuno onako 80-te koju sam ja komponovala, ali najveći problem je kod mene što ja volim i 70-te, volim i ono što zovu sada modernije, što privatno volim, jel, možda u kolima da slušam. Tako da kod mene napraviti balans i snimiti... A šta slušaš u kolima? Baš me to zanima. Pa dobro, obično neki radio i onda vrtim dok ne nađem pesmu koja mi se svidi. Šta ti je super? Od novih stvari? Od naših novih stvari. Pa ja se uvek vraćam tim nekim, moram da kažem, pop zvuku i izvođačima koji najviše u tom domenu koji se meni sviđa i koji meni blizak rade. Evo, Aleksandar Radović ima novu pesmu, Tijana Vugićević ima... Znači, moćan vokal, to je i dalje. To i ono potpuno pop mainstream. I što više muzike i što više pevanja, što manje... kompjutera, što manje playbacka. Volim da slušam izvođače za koje znam da uživo daju ono što je zapravo i na radiju. Divna Nevena Božević, tako old school, a toliko zapravo to i nije baš u skladu sa tvojim godinama, ali je super. Pa muzički da, svakako. Negde, što kaže jedna moja profesorka, jako je teško zadovoljiti intelekt i sluh. I onda i kada prođeš kroz, da kažem, neku vrstu obrazovanja, muzičko i tako dalje, onda imaš neki pritisak nad glavom da to što radiš mora uvek. Ali opet svidi se i meni neka pesma koja možda nije meni, da kažem, svidi mi se ritam, samo tekst ne, na primer. I ja nemam problem s tim da ja to napravim da bude moje. Tako da mislim da je to i poenta da se negde kroz vreme igrate muzikom, ali opet kažem staro po onome da ti neki novi trendovi koji se u pevanju koji su se pojavili, meni se to recimo ne dopada. Ja volim da čujem tekst. Mi smo na fakultetu upadali kao kruške kada nam se jedno slovo nije čulo, tako da to su neki novi trendovi koji meni nisu bliski recimo. Ja sam stvarno mislila da je mene vreme pregazilo. Jer se ona jasno sećam negde svog detinjstva kad nisu moji razumeli neku muziku mlađe, ali hvala ti na ovome, sad se osjećam uz tebe potpuno cool. Ne, pa stvarno moram da uzmem tekst da bih videla o čemu se radi, kao da je na drugom jeziku. To je sada neki trend, to nekome stoji, ali baš ne treba da bude pravac u kome da treba da idemo svi. Da, da to radimo svi. Super, da si samo ovo danas rekla, meni bi bilo dovoljno.
Šta si rekla, Božović, jesi Božović i... Ne, ja sam Ivanović. Ja sam Ivanović i u... Ja sam u faulu sve vreme, izvinjavam se. Da, ali kad je jedna mala šala, kad je bio jedan koncert u pitanju, moj, i sad ja pitam kako sad da me najave, da li Ivanović ili Božović, i meni supruga kaže, daj, molim te, samo nemoj Ivanović, niko neće znat ko si, niko ti neće doći. Tako da, mislim, to Božović, pogotovo kada krenete kao dete u sve ovo i kada vas ljudi tako prate, a jesam u dokumentima, zapravo sam Nevena Ivanović. Dobro, Nevena Ivanović, kad će nova pesma? Od Nevene Božović. Od Nevene Božović, nova pesma, pa ja se nadam 10. 11. novembra. Eto, nama razloga da se opet vidimo. Doći ću vam opet, sigurno. Ne ideš nigde, ali možemo sad da imamo jednu lepu ženu koja ovde sedi sa nama, a ne znam zašto mislim, a možda i grešim, da imate veze sa Crnom Gorom. Ne grešim. Jel se slažeš da uvedemo Milenu? Milena, izvoli. Dobar dan i dobro nam došla. Aleksandar, moje zadovoljstvo. Izvoli. Milena Knežević. Moja najbolja drugarica se preziva Knežević. Kad sam baš zapela danas sa prezimenima. Ti dolaziš iz Crne Gore i sad nešto nam nosiš. Ovo je jedan mali detalj za vas. Jedan detalj za nas. Nevena, ali veruješ u Feng Shui? Pa, možda da. Nekad da, nekad... Stvarno? Pa. Da, možda ne. Da, možda ne. Što bi rekla Olivera Kovačević. Tako je. Milena, mi smo stalno u fazonu da ne verujemo, da se pitamo da li to radi, da o Feng Shui-ima znamo malo, čini mi se, da nam se čini da tražimo odgovore onda kad negde zapne, da negde u Feng Shui, u neku pop kulturu uveo jedan veliki poznati biznismen za kog se ispostavilo da sve zapravo radi po toj nauci. Ako kažem nauka, ali to tako? Da. Jeste. Aleksandra, u pravu ste. Ovo je nešto što je staro toliko godina unazad i nekako možemo nešto da vjerujemo ili da ne vjerujemo, ali ne možemo da osporimo prosperitet, uspjeh, nekako odakle dolazi onako izvor, da kažemo, cijele ove onako nauke. Tamo je negdje u Maleziji, Kini. Možemo da ih volimo ili da ih ne volimo. To je individualno, ali ne možemo da osporimo njihov prosperitet, uspjeh. Imaju oni neka znanja. Imaju neka znanja. Kako sad mi ta znanja da implementiramo u svakodnevni život? Ja, na primjer, znam da ne treba valjda ogledalo da ti stoji naspram vrata i mogu da kažem da nemam veze sa Feng Shui-em, ali znam nešto što mi je ostalo urezano. Baš ću da sada razmislim gde mi stoje, nemam ogledalo naspram, na primjer, u ulaznih vrata i ne znam da li uopšte grešim, ali jesi ti svoj život uredila po Feng Shui-u i kako si uopšte došla do ove nauke? Jesam i to je prosto jedan, ajde sada već da kažem, životni stil. Ja bih to nazvala jednim prosperitetnim načinom uređenja prostora, kako stambenog, tako i poslovnog prostora. I ako trebam u jednoj rečenici, najjednostavnije da ga predstavim, to bi bilo usklađivanje energije okruženja sa energijom prostora, znači koji je nama tu dat u tom trenutku na raspolaganju, vodeći računa o potrebama i željama korisnika tog prostora, ali nam je uvijek dominantna energija okruženja. Nije isto kada uređujemo prostor, recimo u Njujorku, u Beogradu, u Crnoj Gori, u Dubaju, u Indiji, zato što energija okruženja je dominantna i ona priča svoju priču. Evo, je li vama isto... Ako kada otvorite prozor, gledate recimo ka moru, gledate ka nekom parku, gledate ka groblju, ka bolnici. Treba se rasplačemo. Nego samo kažu da je energija okruženja onako dominanta. Da, prozor za početak da okrenemo. Jel ti gleda kući na moru u Crnoj Gori? Ali si blizu. Meni je gde god bitno da ima puno svetlosti u kući, recimo to. Ali moram da primetim da je sada arhitekte i dizajneri interijera i tako dalje, imaju to nešto što primenjuju. Što je divno. Tako, da. Milena, ja se vam moram da primetim da si jako lepa žena. Hvala. Molim. Hvala. Verovatno, ljudi, pretpostavljam više žene, je li grešim? Da. Traže tvoj savjet. Pa,
grešim. Nije tako. U početku je možda bilo, ali kada vide rezultate, svi hoće. Muškarci su uvijek zainteresovani kada je u pitanju posao. Pogotovo sada onako ova nestabilna situacija, neizvjesno vrijeme koje nam je donijelo prosto sada ono što se dešava. I svi hoće da probaju. Kao, pa šta imaju da izgube, interesantno ime. I onda kada vide prosto neki rezultat. Ali žene budu nekako pokretači, ona prva onako stanica. Znači, muškarci za posao, žene za ljubav i porodicu. Prilike, to je ta podela. Pa šta mi da uradimo ovdje, Milena? Gdje smo pogrešili u studiju? Ne, ovdje kod vas je zaista divna energija. Ono što je važno napomenuti jeste da prosto ljudi sa svojom energijom utiču prosto na energiju prostora, a ovdje su je zaista jedna vrlo kvalitetna i onako ekipa i svi ste toliko pozitivni i divni i to se prosto i osjeća ovdje kod vas u studiju. Hvala ti puno. I ugodno je, pa je li vama ugodno ovdje dok... To nam je drugarica, ne mogu da pite što dobiti odgovor preko veze. Mogu da kažem da sam u emisiji sad. U dnevnoj sobi. Jedan detalj koji bi recimo bio koristan jeste neka dobra biljka. Znači ovo je... Tako prirodna biljka. Pa nema svetla. Možda neku zamiju. Ajde da vidimo ove... To je uvijek dobar izbor, imate dovoljno svjetlosti. Znači biljke za prostor. Pa to je uvijek dobro, prirodna energija. Kada imamo onako dobro svjetlo. Sad sam gledala jednu seriju u Klanu, u Klinču. Sad su mi se onda fuzija spojila, su mi se dve serije. U Klinču i negdje sam, tu sam čula i onda sam posle istraživala da zapravo kaktusi, dobro ih je držati kod izvora elektromagnetnih zračenja zato što oni upijaju. Tako da sam došla do kaktusa kao mobilne telefone i sve da stoje blizu. Milena, ukoliko neko želi savjet, na koji način može doći do tebe? Može putem broja telefona. E, to ne možemo da kažemo na tebe. Dobro, a društvene mreže? Ima onako lagano se onako potraži, da tako kažem, po internetu. Ja bih voljela danas da onako svima koji su tu i vama kažem nešto što mislim da svima može da bude dragocjeno. Kada je u pitanju onako prostor, pošto je svima sada negdje onako tema, novac, neizvjesno. Kada god nešto škripi sa novcem ili spornija je naplata, čistite prostor i nešto poklanjajte. Da čistimo i da poklanjamo. Tako je. Jer se energija oslobađa, stvarate prostor za onako nešto novo. I ako se nađete u toj situaciji da vam se čini da ste malo zaglavljeni, da vam se nešto ne ide sve kako treba ili prosto kreće više ta energija, malo anksioznost ili slično, poklanjajte i dajte. Poklanjajte i dajte. Zatrpani smo stvarima i svima što nam ne treba. Tako da ima tu smisla. I vodite računa recimo od kupatilu, toaletu. Kada hoću da znam koliko neko istinski voli sebe, dovoljno da pogledam kakav je toalet. Nije važno je li luksuzan, nov, nego da li je uredno, čisto. Kakav toalet ostavljate iza sebe. Znači može da vam pošalje recimo koliko u stvari volite sebe. Ali kada pričamo o tom izvornom, pravom, onako, prosto feng shui, tu je uvijek energija okruženja ključna. Imamo tri tačke. Ulaz, to je dominantna energija, uz glavi kreveta i ognjište. Ognjište, to nam je špored, baš onako kamen i slično. Ono što je meni interesantno prosto u cijeloj ovoj priči jeste istraživanje, proračuni i pronalaženje nečega što će nama da služi. I ja sam stvorila, da kažem, jedan metafizički unikat i danas želim da vam ga poklonim. To je to? Da. To su karte, imam više kartica, trenutno je kod mene kartica za prosperitet. Praktično je, jednostavno je, izrađeno je po proračunu da vam prosto pokrene energiju prosperiteta. Znači, i ona je tu u jednom onako lijepom... Mogu to da ostavimo u studiju? Može, kako da ne. Gde da držimo? Ovo je lično Aleksandra za vas. A, onda nosim. A imam jednu i za cijelu ekipu i studiju iza. Hvala puno, Milena. Imamo zajedničkog druga, Milena Kalinića. Da. I pozdravljamo ga ovim putem. Zlato za zlato. Hvala lepo. Znači, sve što je potrebno da tu karticu imate, recimo u novčaniku. Znači, onako, metafizički unikat po proračunu, samo ta tema i javiti im utiske. Hoću sigurno. Rezultat. Družit ćemo se još. Nevena,
Hoćemo da pocepamo sad za kraj, jer ta rock'n'roll Barbika, to nije bez razloga, sve u komunikaciji. Dakle, družimo se početkom novembra. Kako se zove nova stvar? Pa evo, ja bih da bude La La La, ali ne znam da li je to... La La La? Da. Pa dobro, ako je Oscara dobio film koji se zove La La Land, onda može da bude. Mislim da će se zvati La La La. Po meni to super naslov. Da. Ja ću te ispratiti do scene. I imamo još jednu stvar za kraj. Imamo i još jedno uključenje. Uključenje iz Prištine. Tako da smanjimo sve one tenzije, uključimo razum i shvatimo da će lepota i umetnost spasiti svet. I ove dve žene su dokaz za to. Nevena, Milena, hvala vam puno. AC/DC beše. Da, tako je. To je stav već. Već sam rekla da je ovaj AC/DC sve što ide je i stav i to je kao sad krhka plavuša, u stvari... Promenit ćemo to. Šta ćemo da mi ništa ja to ne bi dirao, kaže Čola. Gledaj, imamo sad još jedno uključenje gde sve kako sve može i ume da bude u komunikaciji. I na početku, kada si krenula posle dečije Eurovizije, uvek se pominjalo to odakle si ti. I sada u ova vremena kada dođe taj prvi sat i kada se bavimo informativom i uvek to spotičemo se svako malo o Kosovo i ako neko treba da nam malo pokaže prstom i to je značajno. A zapravo imali smo pre neki dan uključenje naše kolege koji se javio sa Kosova i koji je rekao da nekako prošla je ta informacija, čini se i neopaženo, da je na ustoličenju patrijarha bio i gradonačelnik Albanac, zaboravila sam koji grad je u pitanju sa njegove leve strane i da prosto treba da postoji kultura dijaloga. Si skoro bila na Kosovu? Pa pripremam se, u narednih par dana ću ići. Mislim, moja porodica, moja familija, svi su još uvek dole. Ja sam igrom slučaja upisala fakultet ovde i onda se moj put negde... Razvio u drugom pravcu. Tako je, ali to je moj grad. Apsolutno. I volela bih da je više u medijima po nekim lepim stvarima. Jer recimo, evo, pre neki dan... čujem da je moja drugarica iz osnovne škole doktor na pulmologiji, onda čujem da je moja drugarica iz osnovne škole, neću da kažem u kojoj banci, ne, jako dobro, znači mnogo uspešnih, talentovanih mladih ljudi, grad koji odiše rock'n'rollom i jazz muzikom, koji je zaista poznat po tome i koji ima ljude koji dalje su onako, da kažem, u potpunosti posvećeni muzici, a ne nekim drugim stvarima ili muzici zarad nečeg drugog. Tako da volela bih da se taj grad malo više na taj način promoviš. Nevena, tebi mnogo hvala.